deveta utakmica u 14 dana, kroz Ligu šampiona, dve i Jadransku ligu, evo sad domaće prvenstvo. Ovo je jedan izuzetno naporan period bio za sve, tako da, evo, dao sam im slobodno koji dan više da se malo vratimo u život svi zajedno i da polako počinjemo da spremamo Final Four kupa koji se igra kraj decembra. Što se tiče same utakmice, razlika u kvalitetu je očigledna u ova dva tima, tako da smo mi ono samo pokazali u igri ono što smo znali i ranije, to je da smo kvalitetni od njih i da pitanje pobednika sigurno nije trebalo da bude dovedeno u pitanje, ali nam je bila bitna i nivo igre koji ćemo da prikažemo, koji je na kraj krajeva i bio sasvim zadovoljavajući.